De ste bre gurmančine, srećno vam zvanično proleće. Sad ne znam koliko je ovo prolećno jelo, ali ja sam se lepo zaigrao doktora Mengela i napravio sam jednog Frankensteina od pileta i praseta. To sam sve servirao na zanimljivom krompiru i sos sam napravio bešamel od bele slanine sa čipsom od slanine. Mislim, svašta je to ispalo. Iskreno, kako bi ocenio ovo jelo? Pa, da sam ga pojao negde u restoranu, dao bi mu neku 7, jer opet je ovo prvi put da sam ovako nešto spremao, treba tu malo nešto se doradi. Ajmo ovako. Osnova šta? Sećate se, nisam se kupao kod Nade, nego sam kupio kod Nade svinjski file. I došlo je vreme za potrošiti ga, bar jedan komad. I ovdje imam jedan pileći file, ne znam od kad mi je ostao, ali živ je, ne smrducka još, ali počeće. Svinjski file, to vam je svinjski biftek, ajde tako da ga nazovemo. Njega ćemo lepo dočistimo od svih žilica i sad treba da ga otvorimo. To radimo ovako dužinski jednom, pa ga razvrcamo ovako. Pa onda opet to radimo na spolja sve i onda ćemo da dobijemo neku što širu šniclu ili formu široke šnicle. I onda ćemo ovaj deo glave koji smo skinuli i njega ćemo lepo da otvorimo i da popunimo mesta na šnicli koje fale da bismo dobili jedan provogonik. Evo vidite, ovako otvoriš to lepo i sad ga ušuškaš, umuljaš ga da to tu zatvori rupe gde treba. I dobijemo jednu dobru osnovu za čukaranje. Kako, evo malo da naranimo ovu moju mašinu da jede. A pileći file njega ćemo skroz sitno da iseckamo, kao na primer da ga pretvorimo u jedno mleveno meso. Cape, fr. I to lepo naseckaš onako kao mleveno meso da bude. Najviše iskreno volim kad ovako spremam neka jela koja nisam nigde nešto video, nego bukvalno pogledam šta tu ima po frižideru i ajde da improvizujemo, da se zezamo i možda ispadne nekad neka dobra stvar od toga. Sad ćemo to belo meso sklonimo sa strane, sve moguća špakla to da rešava, stiže nova tura uskoro, ništa ne brinite, ali u duši imam par komada na stanju. Senf za začin, pa malo so, ovdje ću sada da dodam još onaj biber već mleveni što sam pravio da ga potrošim što pre da ga ne gledam i ovdje imam neku moju mešavinu za piletinu, slagat ću vas šta je unutra tačno, ali spremit ćemo nekad zajedno i ovdje dodajemo majčinu dušicu ili kako se to sad moderno kaže timijan. Sad ćemo to dobro da zamesimo, ovdje imam stretch foliju koju vi plašite se od nje mnogo, ona je vrlo opasna, kancerogena, lala. Nju sam više puta onako ispresavijao da ne bi pucala i dobro izlupam meso. I sad ga ovako oblikujemo, prevučeš stranu pa čukaraš, dok ne dobiješ jedan lep pravugonik, onako da bude lagano za rad. Eto, znači kao kad lupate za Karađorđevu, to ste već mogli da vidite, isto tako radimo, da istanjimo što lepše i da možemo sada se igramo. Sad ćemo to meso lepo da posolimo, znači bogato onako so da ima i biber, znači dosta. Znaš šta sam u zadnje vreme shvatio? Možda je nekad mi najslađe samo da imam so i biber, da me ne interesuju nikakvi drugi začini. Jer sad ovo meso pileće sam prezačinio i ti začini iz pileta su počeli da preovladavaju na ovim mesom od koje samo treba. Znači trebalo je da ostane samo kloti piletine, možda trebalo samo bude so, biber i bilo bi jelo 6 puta bolje. Onako sam dobio neki orijentalni ukus koji mi se u suštini možda i nije dopao. Eto, zato sam dao tu ocenu, kako beše, 7 sam ocenio. Sad ovako to lepo zavijemo u neku, kako da ga nazovemo, jedan rolat. I sad ćemo to lepo da skratimo na pola. Da bi lakše radili ili da bi moglo da nam stane u šerpu. Prvo sam ga, šta sam upravo radio? Prvo sam ga suvidirao, znači improvizovao sam suvid. Suvid je metoda kada se nešto kuva u vakuumu na strogo kontrolisanoj temperaturi. Evo ja, pošto nemam vakuum mašinu, ja sam to ovako u stretch foliju jako zategu u bombonu. I taj suvid se, na primjer, stavlja na nekoliko sati. Nešto su suvid stavlja 24 sata, nešto 48, nešto 3 sata, nešto jaje sat vremena. I tačno ima tablica za suvid. Tu nema mnogo izmišljanja. Evo sad sam ovo rešio da dodam u jednu, nije vakuum kesicu, kako se zove ovo? Ovo što šalješ deci sendvič u školu. I sad šta radimo? Znači, sipao sam vodu,
stavio sam kesicu, stavio sam jedan tegić odozgo, sad sam mislio ovaj termostat da gurnem kroz ovu rupicu, baš bi je leglo, ali neće da mi uđe i onda sam uzeo ovako malo odškrinuo šerpicu i sad sam težio ka tome da postignem nekih 72-3 stepena stabilno. Uz pomoć uvek krš indukcije drljave, ali improvizacija. 2 sata idemo. Posle 2 sata temperatura i dalje bila stabilna, znači tu je bilo oko 71, 70 do 73 se šetala, pratio sam i sad izvadimo to i to sad treba da se onako iseče sa ladnom vodom, da se onako šokira što bi se reklo, evo nije ušla voda, odlično i kad se to šokira ladnom vodom, ostavi se da se pošteno oladi. Znači, tek sutra dan ću da ga radim. Evo ga sutra. Bela slanina Nadina. Zdravlje, znači ovo je jedno belo zdravlje. Znači, samo so i slanina, ništa više. Znači, eto, i cena je poštena, mislim da je 700 dinara po kilu, možda i 600 nešto. Ali ja, na primer, ništa mi drugo ne treba. Ovo, uzmem ovako, na primer, belu slaninu, beli luk i meni stvarno ništa ne treba. Ponekad neki sir, eventualno ljuta paprika, vruć hleba, pa dećeš slađe. Sad ću sam njuću da iseckam onako skroz na sitne kockice i poslije ću nju da otopim, da napravim od nje bukvalno čvark ili ti čips, a to ćemo poslije da vidimo. Krompir. Za prilog, ovo mi nešto palo na pamet, da improvizujem kao neku koricu od musake. Tako mi palo na pamet, to sam i uradio, znači na ovom super secku, za samo 1200 dinara. Evo ovako, dosta više, ne mogu, mora se skoncentrišem. Sad, tiganjče, kašiče smas, evo kašiče vadim iz moje super nove skrivene fioke. I sad stavljamo mast na tiganj i onda ćemo lepo da razmažemo tu masnoću i onda ćemo ovaj tanko seckani krompir lepo onako u 1-2 sloja lepo da raspodelimo po tom tiganju. Kao kad ređaš, na primjer, jedan sloj musake onako malo da se preklapa, tako sam zamislio. Da li mi je uspelo, to ćete vi da kažete na kraju. A možete i odmah da mi kažete da li biste se vi ovako zaluđivali. A ne biste sigurno. Znači, vidi, ovaj dekolte mi se vidi, nisam imao uopšte ovaj... Mnogo mi je čudno ovo iz prvog lica, jer ne vidim u suštini šta snimam. I onda, evo, ovde mi gledate u sise. Malo prelijemo vodu preko ovog krompira što smo naređali i stavimo tek. I sad to ide da se lagano krčka. Šta je poenta? Da se on više ukuva. I onda ga posle sklonimo kad ispari voda i onda pred servis ćemo posle samo da ga zapečemo. Masnoća je ostala. Sad ovde na laganoj vatri stopimo ovu belu slaninu i evo da vidimo šta se desilo sa mesom. Evo ga, vidiš kako je. Sad moglo je ovo bolje da se uradi. Malo iskreno, ovaj klip sam sklepao, baš sam nešto žurio na silu da ga završim, nisam mu se posvetio, ali evo, ovo je već spremno za jelo. Ali... malo ćemo poslije termički još da ga obradimo da bi to bilo još lepše. Ali baš sam ubrzao ovaj klip, sram me bilo, ali izvinite ako sam vas malo razočarao. Ne može baš svaki dan da bude badnji dan. Evo sad smo to naseckali, neki se raspadaju, neki se ne raspadaju, ali šta je tu je, peglamo, gde pukne tunali sos, stara kuvarska. Evo malo da probam. Ovde sam već shvatio da sam pogrešio sa začinima. Ovde se slaninica lepo istopila, onako pretvorila se u čips. Ovde sam shvatio možda i prvi put kod mene na klipu 2 indukcije u isto vreme, ali šta ću, takav je posao, mora ovo da se pegla, da sve izađe toplo u isto vreme. Evo je slanina, vadimo čvarke, prebacujemo na jednu maramicu da bi ostali hrskavi. Ili ubrus, ovo je ubrus, ali moja žena voli kupi ovaj farbani ubrus, a mene on toliko nervira, bolje mi beli toalet papir nego farbani ubrus. Beli luk sitno seckan dodajem na masnoću od slanine, njega ćemo da propržimo onako brzinski i dodajemo, sad ovo moraš telete sami, ja sam sad odokativno metodu pravio onako na vrh kašičica, ajde da kažemo kašičica brašna, kad se ona onako malo zarumeni, krećemo postepeno da dolivamo po malo mleka.
što više mleka, to je ređi bešamel, ali to posle može se ukuva, tako postepeno dodajte i mešajte stalno i će da pogodite vi u jednom trenutku kad onaj lagani mojsije prođe, to vam je to, nema greške, žimiti. I ne vezi, nek vam se oni oladi malo, nek budi ređi, posle možete ga. Muskatni oraščić. Eto, pre neki dan sam kupio, izvinjam se, muskatni oraščić i evo rešio malo da ga stavim u bešamel, biber. I taj bešamel je spreman. Znači stavite ga sa strane, ako vam se malo ladne, možete posle da ga podgrejete. Meso, svinjska mast, dobro zagrejana i idemo da meso probije temperatura s jedne strane, s druge strane, da dobije onako malo i hrskavost s polja i to je u suštini vrlo lako i brzo delovanje. Malo pokrijemo da bolje ovde sad podgrevam opet bešamel, skinemo ovde, obrnemo, vidite kako ovaj lepo ispao, zato što na sredini indukcije su u problemu jer su kako se to kaže sad, neravnomerno raspoređuje toplotu i onda uvek vam je u sredini toplije nego sa strane, ovi tiganji su malo veći i onda ovaj se raspao, nema veze, poješćemo ga. Evo, i drugi se raspada se, ali nema veze, kad se raspadne samo to lepo ušuška. Ajmo servis, ovako, u palačinku od krompira izvadimo i ona se malo raspala, ali sad ćemo to da ispeglamo sa specijalnom, ovom kako se zove, specijalno, nema veze se pravi. Eto, to bi bilo to, ja sam rešio ove medaljone ovako da poređam, sad ću preko da prelijem sa bešamelom i to bi bilo to što se tiče ovog videa. Znači, možete baciti neki like, share i subscribe, ovde bacam malo slaninu da bude hrskava, odozgo peršon i to bi vam bilo to. Vidimo se vrlo ubrzo sa nekim boljim klipom. Ljubi vas i voli sve. Prijatno!